Dobar dan, svima ime Luka Anković i danas ću vam pokazati kako da naučite složite Square One ispod sat vremena bez ikakvih teških algova ili peritija. Krenimo! Square One je jedan od najčudnijih i najkomplikovanijih WCA kocki, pošto kada je okrećete, ona može da menja oblik. Treba će vam dosta truda i rada i vežbe da bi se naučili i navikli se na njen čudan stil okretanja, ali uz ovaj tutorial moći ćete da naučite to za manje od sat vremena. Square One se može okretati samo po ovoj dijagonalnoj liniji koja prolazi kroz celu kocku ili po gornjim i donjim lejerima. Znači, znate, držite dobro kocku dok slažete, kada vam je ovaj mali kvadratić sa leve strane, znači ne trebate držite kocku tako da vam je veliki kvadratić sa leve strane, nego treba ovaj manji deo da vam bude levo i tamo možete da okrećete gornji red, donji red i desnu stranu. Square One možete da okrećete samo kada po ovom slajsu takozvanom ima prava linija. Znači, šta time mislim? U ovom trenutku od ove tačke do ove tačke postoji prava linija koja prolazi tu, znači da kocka može se okrene. Kada bi recimo imali ovako okrenutu kocku, te linije odavde do pozadi nema i kocka ne može se okrene. Recimo u ovom slučaju može, zato što imamo pravu liniju koja prolazi kroz kocku. Zatim pređimo na notaciju. Square One algovi se pišu ovako. Prvi deo poteza je broj od 1 do 6 koji pokazuje, to jest od minus 6 do 6, koji pokazuje koliko se okreće gornja strana kocke. Drugi broj je broj od minus 6 do 6 koji govori koliko se okreće donja strana kocke i na kraju se nalazi slice, što znači da se okrene desna strana za 180 stepeni. Znači, prije nego što počnem sa notacijom, trebate da znate da vam ovo sve nije neophodno. Ja ću sve algoritme da objašnjavam intuitivno, ali ako vam je lakše da pamtite preko algoritama, možete da pogledate notaciju. Ako želite da naučite čisto jednostavno i preko poteza, samo preskočite ovaj deo. Sada se sigurno pitate šta znači svi ovi brojevi. To je sasvim ok, pošto je ovaj sistem notacije skroz drugačiji nego na 3 puta 3 kocki ili bilo koje drugoj. Znači, ajmo prvo da pređemo na gornju stranu, to jest prvi broj. Prvi broj označava koliko se okreće gornja strana kocke. Ako je broj manji od 0, kocku okrećemo suprotno kazaljke na satu, znači u ovom ovako smeru. Ako je broj veći od 0, kocku okrećemo u ovom ovako smeru. Ako je broj jednak 0, onda gornju stranu ne okrećemo uopšte. Sada šta znači ti brojevi? Svaki ovaj mali delić vredi 1 i svaki ovaj veliki delić vredi 2. Tako da ako želimo recimo da okrenemo za jedan mali i jedan veliki delić, to je 3. Ako okrećemo na drugu stranu, to je minus 3. Znači, ajmo da prođemo još jednom. Ovo je 1, 2. Ako hoćemo recimo da okrenemo za 180 stepeni, to je 6, zato što okrećemo za 2 mala i 2 velika, to je sve ukupno 6. Za donju stranu vredi isto, ako je veći od 0, okrećemo u smeru kazaljke na satu, ako je manje od 0, okrećemo suprotno. Sada prođemo kroz jedan jednostavan algoritam, čisto da biste shvatili kako funkcioniše ovo. 1, 0, slash, minus 1, slash, 0, 1. Sada smo uradili jedan od najjednostavnijih algoritama na Square One-u, koji je zamenio ove deliće. Ako želite malo da vežbate notaciju, ostavit ću vam par scramblova u deskripciji i preko njih možete naučiti čisto kako se prati notacija. Metoda koja ću vam ja sada pokazati se zove Vandenberg metoda i pomoću nje ćemo složiti Square One u 5 delova. Prvi deo je okretanje kocke u oblik kocke, znači ne bude onako, ovaj ovdje delić je nebitan, na njega ćemo doći kasnije. Znači, prvi deo je da dođemo u oblik kocke, da su gornji i donji delić u obliku kocke. Drugi deo, će su nam svi ćoškovi jedne boje na gornjoj strani i isto tako i na donjoj strani, znači ne budu u pogrešnim bojama. Sljedeći delić je da okrenemo kao OLL na 3x3, to je da budu sve boje gore i sve boje dole, tako bude gornja strana složena i donja strana složena.
Sljedeći deo je da pogledamo oko kocke i da vidimo da li je ovo PLL koji se može vidjeti na 3 puta 3. Evo recimo ovde, ovo su te PLL-ovi koji se mogu vidjeti na 3 puta 3, znači možemo samo nastavimo dalje. I na kraju samo uradimo ovaj jednostavni algoritam par puta i složili smo kocku. Znači, ovo uopšte nije toliko komplikovano, ja ću sada da prođem kroz svake od ovih delića i da vam pokažem kako se on slaže na najlakši način. Slaganje cube shape-a na square one je jedan od najtežih delova same kocke. Slažeš iz tri dela. Prvo treba se dovede 6 delića ovih malih na gornji red, zatim treba se dovede 8 delića malih na gornji red i na kraju treba da se slopi u oblik kocke koji ističe jedan jednostavan algoritam. Znači, prvi deo je da se dovede 6 delića na gornji red. Mi već imamo tih 6 delića, 6 ovih malih edževa, tako da samo trebamo da ih spojimo. Prvo ćemo to da uradimo spajanjem 4 delića. I zatim ćemo se deliti na 3 slučaje, mi ćemo koristiti te slučajeve čisto da spojimo i ostale deliće, tako da imamo 6 delića gore. Zatim imamo 3 slučaja također, dole mogu da budu na 3 načina raspoređene ove zadnje dve ivice. I preko toga ćemo dovedemo tako da ima 8 gore i na kraju ćemo da uradimo jedan algoritam da sklopimo ceo cube shape. Prvi deo u cube shape-u je to da se dovede 6 delova ovih malih edge-ova na gornji red. To će biti dosta komplikovano i nemoguće to objasniti, tako ćete morati malo da se pomučite da eksperimentišete, ali ja ću sada pokušati da vam dam neke primere i da vam dam jednostavno neka uputstva kako da uspete ako vam ne ide uopšte. Znači, u početku prvo ćete morati da pokrećete kocku nasumično malo dok ne shvatite kako funkcioniše i kako se delovi pokreću. Kada to budete malo bolje pogledali, shvatit ćete da su ovi edževi uvek u grupama od dva dela. Znači, ili su dva ova edža spojena, kao ovde i ovde, ili su suprotni, jedno drugo, znači imaju dva ova ćoška između, ili su recimo kao u ovom slučaju blizu jedan drugog, tako da ima samo jedan ćošak između. Tako se deli na tri slučaja i pomoću toga ćete moći da spojite tako da budu svih 6 delova na gornjoj strani. Najlakši način za sklapanje tih tako da bude 6 gore je da povezujete te parove od dva koji su spojeni. Znači recimo ovaj par od dva je spojen i ovaj par od dva je 20 spojen. Tako da recimo ovde možemo stavimo tako da ova linija prolazi ovuda, a da ovde linija prolazi ovuda i kada okrenemo ovu stranu imat ćemo 4 spojena dela. Sada recimo pogledamo neki drugi slučaj. Evo recimo ovde imamo 2 spojena. Ovde imamo 3 spojena, ali stavit ćemo ih ovako. I gledat ćemo ova dva spojena i ova dva spojena, tako da kada okrenemo imat ćemo 4 spojena. Isto tako ćete da složite tako da ima 6 spojena, recimo ovdje imamo ova dva spojena, a pošto ne možemo da ih dignemo ovako, stavit ćemo ih pozadi. Pošto ako ikada ne možete da ih podignete ovuda, uvek možete ih podignete od pozadi. Podići ćete ih od pozadi. I staviti ovo ne ovamo nego ovamo i podići, tako imate 6 spojenih. Ako ikada dođete u slučaju da kada imate 4 spojena delića do gore, nemate ni jedan spojen delić dole, tako su svi ovako razvojeni ili neki drugi način razvojeni, tako nema nigde dva spojena, tako mogu da se okrenu. Uvijek možete samo da okrećete i radite neke nasumične potese, tako da ne uništite ovaj gornji red. Tako da ne uništite ova gornja spojena 4 i samo eksperimentišite i radite razne okrete, ako nećete do dva spojene, onda recimo imamo ovako i možemo samo da ga podignemo gore. Kada se složili 6 delića gore, deli se donja strana na 3 slučaja. Dole mogu da budu ili dva ovako, ili dva ovako, ili dva ovako. Ona 3 slučaja koja sam malo prije objasnio. Znači za ovaj prvi slučaj rešava se ovako, da biste dobili 8 gore. Stavite tako da svih 6 budu levo od slajsa. Stavite da ova dva budu odmah ispred vas, ali desno od slajsa. I samo okrenete, imat ćete 8 složeno.
za ovaj drugi case stavite da svi šest budu levo od slajsa. Ovo stavite da oba dva budu desno od slajsa i ovamo budu desno od slajsa. I samo okrenete, imat ćete 8 složeno gore. I ovo je ovdje najteži od svih, ali i dalje nije toliko komplikovan. Znači prvo stavite da budu 4 levo i 2 desno od slajsa. A stavite da ovaj jedan bude odmah desno, a da drugi bude desno. Okrenete. Zatim im okrenete tako da budu 4 levo i ostala 2 desno. Zatim stavite da ova dva budu pozadi. Znači pozadi, ali da budu desno od slajsa. Tako, i zatim imate ovaj slučaj. Kada su vam dva suprotne jedan od drugog. Kada imate 8 malih spojenih delića, trebate da odradite samo jedan algoritam koji je dosta jednostavan. Algoritam će vam pisati ovdje, ali ako vam je to teško da zapamtite, ja ću vam sada objasniti tačno šta taj algoritam radi. Znači, prvo ćete uzeti i prepoloviti ovih 8 delića na pola. Zatim ćete staviti tako da se opet prepolovi na pola, tako da ima dva s leve strane, dva s desne. Dva s leve, dva s desne. Znači, opet ih prepolovite na pola na 4 grupice od po 2. Zatim stavite gornji deo, znači gornju stranu, tako da se opet prepolovi na pola, da bude jedan s leve i jedan s desne. A donji stavite tako da bude skroz suprotno po 90 stepeni okrenut od ovoga, tako da su ovi sa leve i desne strane umjesto napred i nazad. Znači što svi stavite da su ova dva levo i desno, tako da prolazi između ova dva ćoška. Okrenete ovako i sada stavite ponovo da se prepolovi na pola ovaj. I ponovno se prepolovi na pola ovaj i složili ste kocku u oblik kocke. Znači ponovit ću to još jednom. Prepolovite prvo ovo na pola. Zatim prepolovite ove deliće na pola. Zatim prepolovite ovaj gornji na pola. A donji ne prepolovite na pola, nego stavite ovako suprotno okrenut. Zatim prepolovite ponovo ovaj gornji na pola. I ovaj gornji par od dva na pola. I to je to, imate složenu kocku. Sljedeći deo je orijentacija ćoškova. Znači prva stvar koju trebate da uradite je da trebate da izaberete boju. Recimo ja ću u ovom slučaju da izaberem belu boju. I ono što trebate da uradite je stavite da svi ti beli ćoškovi budu sa leve strane. I zatim pogledate donju stranu sa levim ćoškovima. Ti levi ćoškovi mogu da budu, to jest beli ćoškovi mogu da budu ili suprotno jedan od drugog. Ili jedan pored drugog. Ako su jedan pored drugog, samo stavite tako da budu sa desne strane i podignete ih gore, ali zapamtite kada dižete gore, ovaj uvijek mora da bude offsetan za jedan delić i podignete. Ako su vam suprotno, trebate da uradite sljedeće, znači stavite bilo gdje, ali tako da jedan beli bude pozadi. I uradite, znači okrenete ovo za jedan ovaj mali delić. Okrenete desnu stranu, okrenete minus 3 na desnoj strani, na donjoj strani i ponovo okrenete desnu stranu. I sada ćete imati spojena ova dva delića i zatim uradite slučaj koji sam vam malo pre pokazao. Stavite ih desno, ovo stavite levo, offsetate za jedan ovaj mali delić, znači ne ovako nego da ovaj delić bude kao vamo i okrenete. I sad imate sve složene ćoškove gore i dole. Ako vam se slučajno desi da imate 3 složena od jedne boje na gornjoj strani, samo stavite preostali deo bilo gdje na levoj strani, spustite ga dole, desnu stranu i sada ćete imati jedan od ova dva slučaja koje sam vam pokazao malo pre. U ovom slučaju je to slučaj da su jedan pored drugog, okrenete i podignete i sad imate složeno. Za EO, to jest Edge Orientation, će trebati da naučite dva dosta jednostavna algoritma. Prvi algoritam je kada imate dva suprotno jedan od drugog pogrešno gore i dva suprotno jedan od drugog pogrešno dole. Ovaj algoritam je vrlo jednostavan i ide 1, 0, slice, minus 1, minus 1, slice i to je to. Ovaj drugi algoritam je malo komplikovaniji, ali ovaj drugi najteži algoritam koji će vam trebati za slaganje square one-a. Znači uradite 1, 0, slice, 3, 0, slice, minus 1, minus 1, slice,
minus 3 slice. Uradite ovaj algoritam 5 ili 6 puta, ponovite ga, zapratite ga dobro, zato će vam ovaj algoritam trebati u skoro svakom slaganju. Sad ću vam pokažem neke težih slučajeva, a vi ostale slučajeve možete sami provaliti. Znači, kad imamo dva nesložena, to jest na svakoj strani po jedan nesložen delić, stavite jedan napred, jedan pozadi, uradite drugi algoritam jednom i ostavit ćete sa ovim. Zatim stavite ovo levo, ovo ostavite ovako, uradite drugi algoritam još jednom i ostat će vam samo drugi algoritam. Znači, s tim radite drugi algoritam 3 puta. Kada imate ovaj slučaj, dosta je slično ovom slučaju koji sam malo prije objasnio. Znači, samo stavite ovo desno, ovo ovako, odradite drugi algoritam jednom i ostat će vam drugi algoritam. I kada imate ovaj slučaj, samo stavite neslaženi napred i pozadi, neslaženi napred i pozadi, znači ne ovako, ne, moraju da budu oba i ovaj ovdje neslaženi. Radite prvi algoritam, stavite ovaj pozadi, ovaj napred, drugi algoritam, ovamo, drugi algoritam, ovamo, drugi algoritam. Sljedeći deo slaganja square one-a jeste parity. I ovo je mnogo jednostavnije nego što mislite, zato što nećete morati koristiti neke dugačke algoritme kao u drugim tutorialima, znači ovaj ćemo samo da uradimo ponovno ono što smo radili tokom cube shape-a. Prvo trebate provjeriti da li imate parity. Kako to radite, jeste, morate da znate kako da gledate PLL-ove. Znači, ako ne znate da rekognizujete PLL-ove za 3x3, onda preskočite ovaj deo i uradit ćete parity na samom kraju kocke. Ali ćete nam morati neke delove radite više od jednom. Znači, ako znate da pogledate PLL, onda uradite sljedeće. Pogledajte prvo da li je na gornjoj strani PLL koji je moguć na 3x3. U ovom slučaju jeste, ovo je error permutacija. Znači, to vam je dobro. Ako na donjoj strani je također dobro, kao što vidite ovdje je također error permutacija. Znači, to imamo dva dobra PLL-a. Što znači da ovdje nemamo parity. Ako imamo dva PLL-a koja su moguća na 3x3, nemamo parity. Sljedeći slučaj je kada imamo dva PLL-a koja su oba nemoguća na 3x3. Ovdje imamo PLL koji očigledno nije moguć na 3x3 i na donjoj strani također očigledno nije moguć. Ako i na gornjoj i na donjoj strani nije moguć, onda također nemamo parity. Znači, ako gore je nemoguć, dole je nemoguć, nemamo parity. I posljednji slučaj, onaj najgori, i kada imamo na gornjoj strani ili na donjoj PLL koji je nemoguć, a na drugoj strani imamo PLL koji je moguć. Evo ovdje je error permutacija, a gore je nemoguć. Kada imamo taj slučaj, morat ćemo da odradimo parity algoritam, ali nije baš algoritam, sad ćemo vam objasniti. Znači, parity se radi ovako. Prva stvar koju ćete uraditi jeste radit ćete unazad one poteze koje ste koristili da biste složili cube shape. Znači, radite ovo. Okrenete ovo ovako i ovo ovako čisto bi bili okrenuti za jedan od ovoga. Razdvojite. I sada imate onaj slučaj, zadnji pre složene kocke gdje su vam samo ovako jedan par od dva delića. Zatim uradite 3, 3. I sada će vam ovi parovi biti s leve i desne strane. Zatim ako se sjećate pre toga smo imali parove od po 4. Što trebate uraditi? Uradite na gornjoj strani minus 2, na donjoj minus 1. I ponovno ga spojite. Sada ćete imati par od 4 gore i par od 4 dole. I sada samo stavite taj par pozadi. I ovaj par ovamo, tako da budu oba na odmah pored ovog delića na cube shape-u. Tako da oba budu, tako da odmah budu pored slice-a ova dva delića. I šta ćete da uradite? Okrenut ćete desnu stranu. I sada ćete samo ponoviti cube shape algoritam. Znači, stavite ovo ovako i ovo ovako, imat ćete, sećate se onaj slučaj da razdvojite na pola i na pola. Zatim razdvojite ovaj na pola, ali donji ostavite ovako. I zatim stavite, razdvojite ovaj na pola i razdvojite ovaj na pola. I sada ćete imati složen parity i kocka će vam biti moguća za slaganje. Znači, ovdje gore imate G-perm, dole ima H-perm i više nemate parity. Sljedeći deo
u sklapanju Square One-a jeste da uvedete da svi ćoškovi budu složeni. Evo recimo nama su svi ćoškovi na donjoj strani složeni. I ovo se deli na tri slučaja. Kada su svi složeni već, kada imate samo dva zamenjena, jedan pored drugog i dva zamenjena na suprotnim stranama. Znači za ovaj deo ćete koristiti jedan algoritam. Taj algoritam ide ovako. Slash minus 3 slash 3 3 slash 0 minus 3 slash. I sada ću vam pokazati kako složite svake slučaje. Kada imate dva delića zamenjena dijagonalno, a to možete prepoznati tako što ni sa jedne strane nemate headlights-e, ovo se također koristi na 3x3, znači uradite sledeću stvar. Uradite algoritam jednom, okrenete gornju stranu za 2, to je za 6, znači okrenete u 2, i uradite taj algoritam još jednom. I sada ste složili taj slučaj. I poslednji slučaj kad imate samo jedan složen headlights i ostalo vam je promešano, znači uzmete, stavite te headlights-e sa leve strane, odradite algoritam, zatim uradite u', to jest minus 3, i odradite algoritam još jednom. I sada će vam biti složeni svi ćoškovi gore. Kada ste složili sve ćoškove na gornjoj strani, odradit ćete sledeću stvar. Slash, 6, 6, slash. I sada ste donju stranu samo prebacili gore. Znači, sada imate headlights levo, odradite algoritam jednom. Okrenete ovo u', i odradite algoritam još jednom. I sada ste složili i gornju i donju stranu. Sljedeći deo slaganja Square One-a jeste edge permutacija i to je poslednji deo osim bar flipa, ali do toga ćemo doći kasnije. Znači, za to ćemo koristiti sljedeći algoritam. 1 slash 3 slash minus 1 minus 1 slash minus 2 1 slash. Ovaj algoritam je vrlo sličan drugom algoritmu za edge orijentaciju koji sam vam pokazao, samo se jedan zadnji potez razlikuje. Znači, ponovit ćemo ga sad još jednom. Slash 3 0 slash minus 1 minus 1 slash minus 2 1 slash. I šta taj algoritam radi? On jedino što vas zanima, radi još nešto na donjem edu, ali jedino što vas zanima jeste to da zamenjuje ovaj pozadi edge i ovaj levi edge. Znači edge koji je skroz pozadi i edge koji je skroz levo. Ova dva. I sad ćete koristiti to da složite, možete složiti bilo koju edge permutation case. Znači recimo imamo na gornjoj strani nešto, donja strana vas sada trenutno ne interesuje, prvo ćete složiti gornju stranu. Znači imate neki case na gornjoj strani, trebate da ga dovedete, na to gore imate 3 nesložena ili manje, znači da vam jedan, barem jedan delić bude složen i onda će biti lagano. Znači ako imate ovako sva 4 i samo uradite sa bilo koje strane jednom algoritam, i ako vam i dalje nije složeno, uradite recimo u' ili u' i onda ponovite. Znači kada ste došli do ovde, imat ćete u' permutaciju. I kada slažete u' permutaciju, ona se slaže tako što ćete staviti da se zamenjuje opozit delić, znači delić koji je sa suprotne boje, recimo zelena i plava ili narandžasta i crvena. Stavit ćete tako da se zamenjuje on i još jedan delić koji nije složen. Znači recimo ako se zamenjuje taj nesloženi, to je suprotni delić, ali ovde nije nesloženi. Tako da je ovako dobar način. Stavite ovako, odradite algoritam jednom. I dobit ćete samo dva zamenjena i složite. I koristit ćete tu logiku sklapanja bilo kog... sklapanja samo dva po dva delića, možete složiti bilo koji case. Recimo ovaj u-perm, stavite ga ovako. Suprotni, nesloženi. Odradite jednom i imate samo dva zamenjena. Dok slažete gornju stranu, može vam se desiti vrlo specijalan slučaj i to je kada su vam dva suprotna delića zamenjena. I kako to slažete, stavite jedan suprotan delić pozadi, odradite algoritam koji sam vam pokazao i onda će vam biti svejedno na onaj slučaj koji sam vam malo pre pokazao i onda imate, stavite jedan suprotni ovde i tu, odradite algoritam i stvari su se na dva zamenjena, odradite algoritam još jednom i gornja strana vam je složena. Sada sa malom eksperimentacijom i pogledajte ovaj deo još par puta, čisto da bi vam sve bilo jasno. Znači, kada ste to završili sve i imate složeni gornji red. Sada odredite onaj algoritam koji sam vam pokazao malo pre, slash, 6, 6, slash.
i sad ćete imati gornju stranu gore nesloženu i odradit ćete onaj algoritam jednom par puta dok ne hoćete u slučaju da su vam samo dve zamenjene, ali jedna stvar je vrlo bitna, to da ne okrećete uopšte donju stranu kocki. Znači samo okrećete gornju stranu. Znači ako je budete okretali, ona će da vam se promeša skroz. I zatim kada vam je ostalo samo dva, stavite ih tu i tu, odradite onaj algoritam još jednom i složena vam je gornja i donja strana kocke. I dobar deo vremena kocka će vam sada biti skroz složena. Ali također imaju još dva mala delića koja morate popraviti i sada ću vam pokazati kako. Ako imate sve složeno, sem ovog plavog i ovog zelenog delića ovde, trebate da uradite samo što se već radili par puta, to je slash 6060 slash i kocka će vam biti složena. Ako vam je ovaj delić ovde nesložen, znači ovako, to vas je sigurno nervirao tokom cijelog slaganja, odradite ovaj algoritam. I to će ga složiti. Znači, uglavnom samo radite slash u2 slash u2 slash u2 dok vam se ne složi. Ako vam se slučajno desi da ste došli do toga da su vam samo dva dela zamenjena, onda to znači da ste pogrešili u peritivu ili ga jednostavno niste odradili. I što trebate da uradite tu, jeste sledeće, samo iz bilo koje orijentacije, radite ono što sam već malo pre pokazao. Odradite parity algoritam koji sam malo pre pokazao i sada morate ponovo da ponovite ono što smo do sad radili sa E permutacijom i C permutacijom. Sada ćemo proći kroz dva example solva, čisto vam je pokazao kako se ovo radite u pravom solvu. Znači prvi deo je cube shape, ovdje već imamo spojena dva delića i šta ćemo da uradimo, uzet ćemo jedan par od dva koje su, između kojih je jedan ćošak, podignut ćemo. I sada nam se posjećilo, imamo ovdje dva spojena i njih ćemo da podignemo. I sada imamo, ovo je ovdje slučaj. I kada imamo četiri spojena i ovako jedan sa strane malo, uzmemo ova dva koja su suprotno, dole stavimo ovako, spustimo dole i sada imamo dva jedan pored drugog. Stavimo ih ovamo, podignemo, spojeni su. I sada imamo onaj najteži slučaj, podignemo. Ovo stavimo ovako, suprotne deliće, stavimo ovo ovamo pozadi, podignemo i sad imamo samo onaj slučaj sa suprotnim delićima, da stavimo ovo levo, ovo ovako i to je to. Sada odradimo cube shape algoritam, stavimo ovo ovako, razvojimo na pola ponovo, razvojimo na pola, donje stavimo ovako i ponovo razvojimo na pola. Složeno je, sada ćemo da okrećemo gornju stranu dok ne dobijemo složene. Gore imamo, recimo, uzmemo recimo belu boju. Stavimo je ovamo levo. Stavit ćemo sada ove dole levo ovako. Podignemo i imamo ova dva složena. Zatim ćemo odraditi onaj algoritam koji sam pokazao za edge orijentaciju. Odradimo taj algoritam. Zatim imamo ovaj slučaj. Stavimo ovamo. Odradimo opet taj algoritam. Stavimo ovamo i radimo opet algoritam i složena nam je orijentacija. Sada imamo parity, što je dosta loše, ali nema veze, pošto gore imamo PLL koji je moguć, a dole imamo PLL koji je nemoguć. Znači radimo sljedeće. I sad više nemamo parity, možete da proverite, ali ja sada trenutno neću to da radim. Znači sada odradite onaj algoritam jednom, u dva, još jednom i složili smo kornere gore. Zatim odradite slash 6060 slash i sad imamo ovaj slučaj, stavimo levo, odradimo algoritam jednom, u prim algoritam još jednom i stavili smo se na slučaj sa i došli smo do EP-a i sada radimo onaj EP algoritam koji sam vam pokazao. Ostala sam još samo dva promješana, stavimo ih pozadi i sada smo složili gornju stranu, sada radimo slash 6060 slash i sada imamo ovaj slučaj koji sam vam već pokazao malo prije, znači stavimo tako da zamenjujemo jednu suprotnu i jednu nesuprotno, odradimo algoritam
i osvojili smo samo dve. Odelimo to još jednom i složili smo sve. Sada nam je ostalo još samo da popravimo ovaj nesloženi delić, to je slash U2, slash U2, slash U2 i složili smo celu kocku. Na ovom slaganju imamo dosta krupica od 2 na gornjoj strani. Znači sad ćemo raditi, podići ćemo tako da spojimo ovo sa jednom. Zatim ćemo uzeti i staviti ovo ovamo da je ne bi razbili. Staviti ovo pozadi, podići i sad imamo ovaj slučaj ponovo, onaj slučaj koji sam već dosta puta pokazivao. E, sada imamo jedan od najlakših slučajeva, znači sad ćemo da uradimo, samo ćemo da podignemo ovo ka gore, da bismo izbacili ovaj suprotni delić, znači što ako ga podignemo ovde, izbacit ćemo ovaj delić i to je isto moguće, ali je ovo lakši način, znači podići ćemo ovo i sada su nam dobili složenih 8 komada gore. Zatim uradimo cube shape algoritam. Gore imamo dve crne, stavit ćemo ih ovamo, ovamo i složili smo crne boje. Zatim ćemo odraditi onaj prvi algoritam za EO, doći do ovog slučaja. I zatim uradimo drugi algoritam jednom, izvinjavam se, drugi algoritam jednom. Drugi algoritam jednom. Drugi algoritam još jednom i drugi algoritam još jednom i složili smo sada gornju i donju stranu. Zatim imamo ovaj slučaj što se tiče, samo da pogledamo da li imamo parity i u ovom slučaju nemamo parity, znači radimo samo algoritam za ovo, uprim algoritam za ovo još jednom. Zatim odradimo slash 6060 slash, stavimo ovo sa leve strane, algoritam jednom, okrenemo pozadi, algoritam još jednom. I to je to. I sad imamo ovaj slučaj, radimo onaj algoritam opet i opet, okrećemo dok ne dođemo do slučaja da su nam samo tri delića nesložena. Stavimo suprotnu ovde, algoritam, suprotnu ovde, algoritam još jednom i složili smo sve. I sad imamo samo da radimo ono 6, zašto sam ova dva nesložena, odradimo 6060 60 dok ne složimo sve. I to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, bio je dosta duži nego inače, nadam se da nije bilo previše komplikovano, potrudio sam da objasnim u što jednostavniji način, ali skrojavanje je dosta komplikovana puzla, ali nadam se da ste sve razumeli, ako imate bilo kakva pitanja slobodno postavite u komentarima i hvala vam što ste gledali, ćao!